Dobrodošli u novi video. Danas ćemo da igramo Brawl Stars sa bratom. I igrat ćemo malo Brawl Stars. Da li da upgradeujem, recite mi u komentarima dole. Da li da upgradeujem Karla i Rika? Počakaj, snimu. Za video. Igrat ćemo. Franka bi najradije Radova. Upgradeovao. U stvari to mogu sad da uradim, ali neću, kupim do... Znate već? Ja te ne kupim. A ne, mogu ne kupim. Ajde, idemo, ajde. Koga ćeš? Mogu ja ga prima? Ne. Njega ostavim. A njega? Ne, ne, njega, izvinite. Ne, uzmi njega, brate, njega, da. Danas, ljudi, danas ćemo, igrat ćemo duo showdown, igrat ćemo svašta, ljudi. Ne znam te... Ne znam te koliko je teško. Pa nije to. Pazi, pazi, pazi! Znam, bre, nisam čorav, oni ne mogu ništa. Čak ne ovaj bull. Da ti pomognem, eto. Šta da mi pomogneš? Šta da mi pomogneš, bro? Pa ja pucam jednog, a ti ništa. Ti piješ kafu. E, a šta ako pijem? Pa ja, brate, ubijam kutija, evo imamo već tri. A, vidio. Šta radi? Ubijaš koske. Ubijam, evo ih ovdje. Mogu se odmotan, ali ništa. E, jesi. A vidi, de, ja neće mi bacit. Neće mi ubijem. E, koji debi. Dobre, ide. A si ga ubio? Nisam. Ajde, nema. Hoću da ga ubijem. Meni je samo za ubijem. Evo ga moj brat. Brate! Alo, beži od ove kokuške. Što škaši. Od ove s kišobranom, beži. Kišobran? Pazi. Beži od nje, aj si sakrimo. A znam da si tamo, nisam čora. Aj sakrimo, sakri se. Ne, ti negdje drugdje. A, ti još igra, ti još priča sa njim upadom. Ne. Igra sa mnom. A šta si ti? Ajde reći. Šta si ti? Pametno. Ja sam umrao! Nek si umrao, evo ja sam treći. Ajde, treći smo. Super. Koliko ćete davajte plus? Jedan. A šta ti gledaš? Te neke debile. Pa šta? Glupane. I ti gledaš debile. Debile pa... Debile. Ne kažem. Debile pa... Sad ću još mogu da sedam. Vas troje, mama mi rekla da vas troje, ležite ovdje da mene pustite tamo. Ajde, odjiva. To su Minđela i Mlađa. Pa što? Minđela i ne Minđela. Minđela i Mlađa i sad ima glavičnu. A Mijenica je prd. A ja sam cool. Ona prdne cool, Kamila. Reći ću te mami. Zavim se. Milica ne zna što je zna. Milica ne zna što je. Ovo je EPP, ekonska propagandica, što se tiče na video smetnih youtubera. Možete pronaći prank svih youtubera i možete gledati ko uzima vaše. Slušaj, ovako idem. Ovo je EPP, ekonska propagandica i program. Ručite svoju porodicu, majke, na... Ja pucam iz daleka, bolj. Na www.anđelanađe.com. Ma pa tebe! Crna i bjela boja, SM1 veličina. Što se tiče na najbolje svetske igrice, YouTubers World. Možete gledati rank svih YouTubera i... Možete gledati rank svih YouTubera i... Možete gledati rank svih YouTubera i... Napad! I onda ide... Priključite se Discord serveru brzo. Tamo smo svaki jedan. Aleksa, što ti radi? Idem ja na njih. Čekaj mene! Ja ću još budu. A ti si mogao bro da ih ubaciš. Pazi. Epe prda. Ubio sam. A daj bro, krusim. Ozbiljno. Epe, epe. Ovo je epe, epe. Ekonomska propaganda i program. Aleksa, koga ti gledam? Ekonomska propaganda i program. Pa. I kada nam to ne se? Pa, nisam mogao. Dobar, treći smo, ajde. Majke mi, nisam mogao. Ubio sam zarobinu.
Ljudi, danas ćemo... Danas ćemo da predimo. Hoćemo da ga... Ajde, može, jedan, sada ćemo još... Ko je to? Neki moj drugar. Danas ćemo, sad ćemo da igramo još... Da, ljudi, dobio sam taru. Igramo fudbal. Evo me. Da. Moramo da pazimo vrelo, je sad izašlo iz rijeda. Ali snimam. Snimam za YouTube. Ajmo, Aleksa. Koga ja da uzmem? I šta ćeš tamo da radiš da se gubiš, ništa drugo? Aleksa! I hoćeš samo na jednom video dva lajka. Ja ću da uzmem ne njega. Uzmi Primo. Dobro, može i ono, ajde. Pazite da samo je vruće. Daj! Ja ću da branim. Nemo, ja ću. Stari, ja neću da branim. Ajde vidjeti. Ago, ne mogu ja. Ja ću da branim. Eto, pa onda gubi. Dodi, pusti. Dodi. Meni. Aleksa. Pa neću ovaj da dodam. Ti si glup. Ti tako, kako pucaš, tako ti dodaš. Pazi. A mene će ovi odmah dugim, što ćeš? Ne mogu da ih pogodim. Kad ću da bi... Ubio sam ovog sa raketama. Daj, brate. Nova lista. Ne da će nam kao. Brani, odmah. Ali, pobiti ga, brate. Ajma! Bro. Ko je dobro? Ti. Nisam ja! Ti si da. Ćao, izbacit ću. Ja idem iz vašeg futbola. Aj, čao. Pa neću futbola. Ko je to glupo? Da uzmem ja Primo, lijepo, ajde. Ćao. Ajde, dobro, igrat ćemo futbol ovako. Brate, ovaj... O, neć. Ne, ipak hoće. Čekaj da vidim koga ima. Dobro, ajde. Maš, ajde. Medi. Svi smo bukvalno tankovi. E, sad moram biti poveći. Ja ću biti golman. Ja sam već primio golman. Ja sam... Kaži svom drugu da sam ja golman. Pa ne pričam ja s njim. Šta ti? Daj ti mi lijepo gol. Ajde bre, šta radiš ti, pokrić? A da će ovaj sam gol, koga briga. Idi na gol! Ubije! Ago! Ubije! Možda mu! Ago, pa pomagajte! Ja nisam džabe na golu. Pa nisam ni ja, e. Pa. Ti si kriv. Ja kriv. Šta? Sada uzmite loptu i čeram. Idem ja sa vama. Pazi, vijedja. Ne bjegu. To sam kada se pondio. Niko vijedja, niko vijedja. Ubijela me! Pomagaj! A kako? Čiteri! Lopta je prošla kroz mene. I mene. A nećemo futbol, ali šta? Igramo onako kako smo igrali. Ovako. Znači ovako. Daj da uzmem jedan. Daj bre, ajde idemo. Ago, pomagaj! Pomagaj! Ubijem sada kako znaš ljudi.
ubijem primo. Ne mogu. Iskrit. Znači ono je bilo 6. Pa više ne, ni 1700. Pa. Ja ću sada da ih primam kod tebe da, da ih ubijem. Ali šta su napišali? Internet. E, nemoj, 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 beži, Miloše, beži. Tako. I ti gledaš retardirane youtubere, pa? Pa šta? Ja. Beži, beži! Hoću. Ne! Alo, sad će skoči na mene. I na mene! Dobro. Drugiš. A Milice! Daj. Žderu jedan. Dobro. Ćao ljudi, vidimo se do sledećeg ekipa. Ćao.